Tako je, dobar dan svima ili dobro jutro, svejedno. A mi smo uspeli da pobedimo u tom drugom meču koji smo odigrali na ovom Mundo Basketu protiv Porto Rika i videli ste sami da smo u prvom poluvremenu imali 30 poena razlike. Bila je to zaista spektakularna igra naših momaka. Mi smo potpuno pregazili protivnički tim. Onda se posle poluvremena nešto dogodilo, ne samo da je u pitanju naša igra, nego već igra Porto Rika. Jeste da smo mi ušli u drugo poluvreme prilično opuštenije, ali je Porto Riko zaigrao mnogo bolje, jer moram da konstatujem da ona razlika iz prvog poluvremena na igra koja je prikazana od strane našeg rivala zapravo nije realan odnos snaga. Tako da su oni zaigrali mnogo bolje u odbrani, počeli su da pogađaju neke šuteve, što je donelo dosta problema našem napadu u tim trenucima i zaista neverovatno da su mi jednom trenutku gubili od njih 20 poena razlike, ako gledamo vreme od poluvremena, dakle nekih 12-13 minuta, uspeli smo da izgubimo 20 razlike. To je, ne kažem da je to alarm, ali upozorenje za Svetislava Pešića i za sve igrače da jednostavno moraju da shvate da cela utakmica mora da se igra pod na visokom nivou, jer je ovo svetsko prvenstvo i tu su najbolji košarkaši koji predstavljaju svoje zemlje. Kakva je atmosfera, odnosno i kakve su reakcije bile nakon utakmice? Čuli smo i Pešića koji je rekao da je bilo sjajnih 20 minuta. Šta smo još imali prilike da čujemo i od naših košarkaša? Kakve su reakcije i kakva su negde očekivanja i evo, od narednih utakmica? Pa da, videli ste da je on rekao da je tih 20 minuta bilo sjajno. Onda u nastavku je došlo do zaista tog pada koji nikom nije prijao i Pešić je u nekim trenucima onako prilično i glasno prigovarao svojim igračima, vikao na njih i tako dalje. Pokušavao je s nekim izmenama, nešto toga je dalo rezultata. Tada je Bogdan Bogdanović izašao iz igre, pa kasnije kad se vratio, mi smo opet otišli na neku pristojnu razliku. Tako da je na kraju sve leglo na svoje mesto. Sami košarkaši takođe ističu da nisu zadovoljni svojom igrom u drugom poluvremenu. Bogdan Bogdanović je rekao da sad ne možemo da očekujemo da imamo ritam kao iz prvih 20 minuta da gazimo protivnika non stop. To je prosto nemoguće, ali ne smeju da se događaju takvi padovi, takav prazan hod u igri. To je evidentno, naročito ne protiv rivala koji će nam doći u druge fazi, a biće sigurno kvalitetni. Ova pobeda o kojoj pričamo ipak ostala u senci Avramovićeve pobede. Videli smo bolnu grimasu na njegovom licu. Dakle, uganuo je zglob. U kakvom je zdravstvenom stanju i da li bi ova povreda trebalo da utiče na njegovo učešće u nastavku takmičenja? Kako smo saznali, još sinoć Aleks Avramović nije teže povređen. Dakle, uganuće je zgloba stočnog, kao što je imao i Filip Petrušev. Tako da će s njim biti sve u redu, ali nismo sigurni da će biti spreman za utakmicu protiv Južnog Sudana. Mislim da selektor Svetislav Pešić najverovatnije neće rizikovati sa Aleksom Avramovićem. Vidjet ćemo kako će stanje biti sa Petruševim. On bi možda mogao da zaigra na tom meču.